Hej, čao svima, dobrošli još jedan video. U ovom videu pričamo o nofapu, to jest navešću 20 razloga zašto mislim da bi svi muškarci trebalo, specifično za muškarce, ali naravno i žene, identična priča, zašto bi trebalo da praktikuju ovaj nofap. Tako da navešću 20 razloga koji su onako i generalno bitni i meni lično bili bitni kada sam, da kažem, odlučio da je to ono toksično za mene, što jeste toksično za sve. Ko ne zna šta je nofap, neka pogleda video nofap pokret Srbije ili tako nešto, vjerojatno će iskočiti jedan trenutku ovdje i ovaj, bit će link u opisu, a ima na mom kanalu možda nađe, ima par video nofapu, tako da, hajde da krenemo. Uglavnom, nisu ni u kakvom redosledu, by the way, razlozi, neki su možda tebi bitni, neki su možda nekom drugom bitniji, neki su možda meni bitniji, tako dalje, tako dalje. Tako da, samo ću navesti 20 razloga, možeš da uzmeš neki od ovih, da se prepoznaš, da budeš u zonu da, evo te ovo meni, zbog to, to i meni smeta i tako dalje, i da jednostavno uđeš u to cijelo putovanje prepoznavanja da je, to da je pornografija zapravo loša za tebe i masturbaciju s tu pornografiju. Ko nije zapratio YouTube kanal, neka se subscribe-uje sad i također neka lajkuje ovaj video da bi ovaj video, da kažem, dobio određenu količinu podrške, jer poruka jeste zdrava i samim tim iskočio drugim ljudima i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Da, širimo nešto normalno, a ne nešto nenormalno. Ili bar pokušamo to da uradimo. Uglavnom, što se tiče nofapa, dakle, evo prvi razlog. Najbitniji razlog zbog kog mnogo muškaraca uđe u, znači prvo ću krenuti od tih, ajde, najbitnijih, jer će se oni mi prvi padali na pamet i jako posle ovi kasnije neće biti ni po kakvom redosledu, jeste, mnogi muškarci se zainteresuju za nofap, zato što zbog erektilne disfunkcije, dakle, da kažem na srpskom, ne može da im se digne kad treba da im se digne, a kada gledaju pornografiju, može da im se digne, ali da. I sad ima mnogo razloga zašto erektilna disfunkcija nastaje kao posljedica gledanja pornografije i masturbacije. Nije to tema ovog videa, uglavnom erektilna disfunkcija, dakle ako hoćeš da imaš kvalitetniji seks. To je, da kažem, jedan razlog. Onda također, samo ću da lupam ovdje da znam koliko sam ih naveo. Onda također drugi razlog jeste taj što pravi seks postaje, daje ti više zadovoljstva, tj. Više uživaš u pravom seksu. Znači, ta dva bih odvojio. Jedan je uopšte ne može lepo da ti radi ona stvar, da ne kažem kurac, ajde, ili penis, kako god. Mislim da je, kada već pričaš penis, istu stvar kažeš, da bi mogo da kažeš kurac, jel da? Mislim da je to opet problem sa stidom oko seksa, tako da bolje ti radi kurac kada ne gledaš pornografiju. To je jedna stvar. Druga stvar, samim tim, ti nervi koji su tu, postaju senzitivniji, jel da, gdje ih ti mnogo, da kažem, mnogo senzitivnosti, mnogo zadovoljstva, mnogo pritiska koje ti ne možeš dobiješ kada spavaš sa ženom, sa devojkom, ti imaš kada masturbiraš i onda kada gledaš pornografiju i onda samim tim ti pravi seks postaje interesantniji i zanimljiviji. To je još jedan bitan razlog. Onda, treći razlog jeste što gubiš motivaciju zapravo da uopšte juriš, kako bih nazvao, real life žene. To jest uvijek imaš beg u taj virtualni svijet pornografije, jer tvoj mozak ne može baš lepo da razlikuje u tom smislu dopaminskom, da li je to prava devojka ispred tebe, ono, prelepa neka desetka, da je tako nazovem, ili je neka virtualna izmišljena. Tako da gubiš motivaciju samim tim da juriš prave devojke. Onda, sad već počinju da budu ne po nekom redosledu, onda gubiš energiju, motivaciju, znači taj drive da ostvaruješ bilo kakve ciljeve, znači ne samo da juriš devojke, nego generalno da ostvaruješ ciljeve, to jest postaješ poprilično onako pospao, nekako, ne znam, letargičan, nešto, ono, ne znaš gdje se nalaziš i tako dalje. Tako da to je još jedna stvar. Neki ljudi, by the way, nemaju ovaj efekat ili nisu svesni da ga imaju, može i to da bude, tako da to je jako bitno napomenuti, ali mnogi muškarci, posebno mlađi muškarci koji su odrasli s pornografijom, da kažem, imaju ovo, tako da to je još jedna jako bitna stvar. Samim tim, postoji tu još jedna stvar koja je povezana manje više s tim, a i nije, i jeste i nije, to jest kada ti radiš neke stvari koje znaš da treba da radiš, osjećaš se vrednije, samopouzdanije i tako dalje, a također i sam čin, da kažem, kada nemaš pornografiju i ne masturbiraš, to ti povećava samopouzdanje, ne zato što to ne radiš, nego jednostavno u telu se promeni nešto i osjećaš se jednostavno, imaš više energije, više zračiš, imaš više samopouzdanje, tako da ako hoćeš imaš više samopouzdanje, također.
Takođe, kada ne masturbiraš i ne gledaš pornografiju, smanjuje se te oni problemi sa pažnjom. Znači, ljudi koji ne gledaju pornografiju i ne masturbiraju imaju više pažnje, tj. Nemaju onaj ADHD. Mnogim ljudima nestane to kada, ili se smanji dosta kada ne gledaju pornografiju i ne masturbiraju. Da, tako da možeš bolje da se fokusiraš. Još jedna stvar povezana s tim jeste bolje pamtiš, tako ne znam, ako si student ili nešto slično, ili ti je bitno da pamtiš, da ti mozak radi, zbog toga isto je jako korisno. Onda, ne znam koji bi ovo razlog bio, ja mislim da je ovo sad šesti, ne znam ako ne navešću, ima ih i više od 20, ovaj, tako da nek bude da je ovo šesti. Počinješ da uživaš u svakom trenutku u svom životu mnogo više, to jest jednostavno mnogo nekako zdravije se osjećaš i ne znam, kada sija sunce, gde inače to ne bi ni primetio u ovom trenutku, ne znam, upiješ sunce, kada gledaš prirodu zapravo vidiš ono nekako živ i ti si pun života i samim tim i sve oko tebe što je puno života rezonuje s tobom, gde inače je skroz suportna priča. Sedmi razlog, imaš mnogo više samokontrole, tako da ako na primjer imaš u tim početnim fazama dok ne prekineš skroz pornografiju, dobiješ potrebu, gledaš pornografiju, ne pogledaš pornografiju i generalno imaš kontrolu nad samim sobom, samim tim imaš veću kontrolu nad samim sobom da radiš stvari koje treba da radiš, to je disciplinovaniji um. Takođe, što ljudi imaju problem koji se tiče erektilne disfunkcije jeste koji može se reći jeste, ljudi imaju problem da, na primjer, neki muškarci nemaju problem da uopšte, da kažem, dobiju erekciju, ali imaju problem da dožive orgazam. Tako da, to je još jedna stvar koja može da ti smeta, ovaj, koju možeš da središ negledanjem pornografije. To bi bio osmi razlog, ja mislim. Što se tiče glasa muškarci, da, svi muškarci koji krenu da rade nofap primete da imaju, da kažem da su smireniji, to je još jedna stvar, znači dominantniji, to jest više su, puni su te muške energije, to bi, ajde da kažem, bio deveti. Deseti bi bio, kao posljedica toga i povezan s tim, da ljudi imaju dublji glas kada su na pornografiji. Znači, muškarci dobijaju dublji glas, imaju više testosterona, ovaj, imaju dublji glas. To bi onda bio, da kažem, ajde, da li je to sad deseti, mislim da jeste. Ovaj, razlog jeste da imaš više testosterona, tako da imaš povećava se nivo testosterona. E sad, tu ima nekih istraživanja da se kao povećava nivo testosterona samo u prvih 7 dana, pa posle se opet smanjuje, ali mislim da se samo smanjuje, da je opet, da kažem, generalno više nego ako hronično masturbiraš. To bi svako trebao za sebe da istraži, međutim, činjenično stanje jeste da kada ne gledaš pornografiju osjećaš se jače, imaš više, da kažem, bolje ti rade se i razvijaju mišići, imaš dublji glas, imaš više potrebe da ostvaruješ ciljeve i tako dalje. Znači, sve oni, da kažem, simptomi kada imaš zdrave nivoe testosterona. Još jedna stvar jeste, ko hoće, ovo su više moje razloze, znači ko hoće da jednostavno osjeća taj osjećaj ispunjenosti, na nofapu zapravo možeš to nešto, to jest kada ne gledaš pornografiju, ne masturbiraš, možeš da osjećaš osjećaj ispunjenosti, znači to u pleksusu, možeš da se osjećaš ispunjeno. Naravno, nije nekonstantno uvek samo zbog nofapa, nego mislim, dostupno ti je to stanje, znači da se osjećaš ispunjeno. Gde? Znači, gde kada si na pornografiji i masturbaciji, ne možeš, znači imaš prazninu koju nikako ne možeš da ispuniš i ako si hronično tu, kao posledica toga i zajim tim nemogućnosti da preduzimaš akcije ka ciljima kojima želiš da preduzimaš tako dalje, osjećaš se loše i zbog toga i onda u kombinaciji ta dva, ne samo da se ne osjećaš ispunjeno, nego se još osjećaš prazno i mnogi ljudi mogu da kažem, imaju anksioznosti i slične stvari kao posljedice toga, tako da ako želiš da se osjećaš ispunjeno, nofap. Sad bi ovo bio 12. ili 13. jeste, što sam spomenuo, u nekom trenutku socijalna anksioznost, ko ima problema sa socijalnom anksioznošću. Postoji dosta ljudi kojima se socijalna anksioznost i generalna anksioznost smanjuje ili skroz nestaje ako je socijalna anksioznost kada su na nofapu, a kada gledaju pornografiju, masturbiraju, imaju socijalnu anksioznost. Jako bitno, jako bitno. Mnogo manje stresa, to jest emocije, mnogo manje fluktuacije između tih privremenih pozitivnih i onda velikih negativnih stanja i generalno reaktivnosti na možda neke situacije s polja i na reči koje ti drugi ljudi kažu i tako dalje. Znači, to sve nestaje, ne postoji tolika količina reaktivnosti, što je poprilično feminin, ženska karakteristika, znači da kako imaš stimulus da odmah postoji reakcija, već si mnogo
prisutniji, uzemljeniji i samim tim ima mnogo manje reaktivnosti kada si na nofapu. Ovo je da kažem možda i povezano, mislim, uglavnom ista je stvar, ajde samo možda drugačije formulisana. Ne samo da nema tih fluktuacija između tih raspoloženja, na primjer kao što su, ne znam, neka onako osjećaš se lepo pa onda kao jaka depresija i to, nego samim tim i to planjavanje, da ga tako nazovem, kao taj osjećaj kao besa i kao ljutnje koji se onako kao javljaju pod utjecajem nekih događaja, to sve nestaje, gubi se. Još jedan benefit jeste da koža, kada nema strubljaš i nemaš, da kažem, toliko ono svakodnevne ili ono mnogo količinski orgazama uopšte, znači ovo sad nije ni za masturbaciju, za pornografiju, nego i generalno što se tiče orgazama, imaš mnogo čistiju, zdraviju kožu koja onako deluje kao da sija, znači imaš kožu koja sija. Još jedna stvar jeste, možeš da kvalitetnije spavaš, znači kvalitetniji san imaš kada ne masturbiraš, ne gledaš pornografiju. Ovo sam možda sve rekao, znači sad možda bude poseban razlog, ne mora, znači imaš, osjećaš se snažnije, osjećaš da imaš, osjećaš se moćnije, osjećaš se motivisanije. Onda jako bitan za mene jeste bio, imam osjećaj da imam mnogo energije, mnogo više energije. Mogu da radim šta god želim, mogu da ustanem ujutru pun energije, mogu da onako ceo dan, da kažem, budem onako radan i mogu uveče da legnem onako lepo da se odmorim i mogu sutra opet ustanem i opet imam energije. Znači, ceo dan mogu da isteram. Kada si na nofapu i kada si pun seksualne energije, kada ih ne izbacuješ na gluposti i tako dalje, jako je teško da zapadneš u ta depresivna stanja. Skoro nemoguće. Znači, generalno depresija je povezana, ima sad tu mnogo faktora, ali povezana je dosta sa nivoima energije. I onda ako ti imaš više energije, to je povezano i ishrana i spavanje i voda i okruženje i generalno ono fitness level, sve to povezano sa energijom. Između ostalog, nofap koji ubija energiju, to jest pornografija i masturbacija koji ubijaju energiju, kada to izbaciš, samim tim po defaultu imaš više energije i mnogo je teško da upadneš u ta depresivna stanja. Da vidimo. Još jedna bitna stvar za muškarce jeste, ne posmatraš žene kao seksualne objekte i da kažem, upadaš ta stanja gdje zavisiš od njih, već si mnogo povećava nivo svesnosti, imaš mnogo više samokontrole i ne zavisiš, da kažem, nisi onaj, ne, gubiš onaj needy, onaj kao da ti je nešto potrebno, bez nečega ne možeš tako dalje, to je bez seksa ili šta već, nego jednostavno si smiren, možeš sam sa sobom i tako dalje, seks je tu samo, da kažem, bonus. To jest, ulaziš u to zdravo stanje gdje žena više želi da spava s tobom nego što ti želiš da spavaš s njom, i ako ti želiš da spavaš s njom, i da kažem, postoji ta zdrava dinamika, zdrav odnos. Rekao sam za socijalnu anksioznost, samo da imamo, da vidim samo još par stvari, da, želiš da radiš više, znači, ciljevi, ponovo razmišljaš o ciljima, vraća ti se ambicija, možeš da upadneš u taj osjećaj da rezonuješ sa svojim ciljevima i generalno sa svijetom oko sebe. Da vidimo da li bi to bilo još par, postaješ, da kažem, nekako, bukvalno u toj nekoj, ako gledaš tako na tu hijerarhiju socijalnu, jednostavno, imaš više energije i mnogo više stvari ostvaruješ i osjećaš se dominantnije i tako dalje. Da kažem, skočiš za par nivoa kada to radiš. Još jedna stvar koja je jako bitna jeste da u odnosu na druge muškarce koji to ne rade i koji su kao, ma, to je glupost i imaju sve ove, a nisu, jer nisu spremni sebi da priznaju da im to šteti, imaš, da kažem, prednost, tu neku takmičarsku prednost odnosno na njih. Znači imaš više motivacije, više energije i sve ovo što sam naveo, imaš prednost odnosno na njih u svim sferama, i što se tiče ostvarivanja ciljeva, i što se tiče preuzimanja akcije i treninga i više energije, testosterona i žena, u svakom smislu imaš prednost u odnosu na muškarce koji to ne shvataju ozbiljno, a svi muškarci, 90% muškaraca gleda pornografiju i masturbira pornografiju, tako da. Samo da vidimo da li bi imalo još nešto ovdje na ovoj listi koju sam ovdje napravio, samo sekund, a da nisam već rekao ili da nije toliko bitno. Da, generalno možeš da držiš, ovo je jako bitno, znači možeš da držiš ono kad pričaš s ljudima, nisi toliko stilj ili nisi stiljiv uopšte i nemaš onaj osjećaj kao da nisi vredan i da onda, ne znam, ono, flinčuješ, to je da spuštaš pogled i tako dalje, nego možeš lepo da pričaš s ljudima kao normalna, samouverena, ono,
osoba, kao normalno sam uvjeren muškarac, i jednostavno se nosiš nekako sa ponosom. To jest, te socijalne veštine napreduju samim tim isto zbog povećanja testosterona i samopoznanja i tako dalje, govor tela ti isto napredniji i zbog povećanja ono, ubrzanog rasta, kvalitetnijeg rasta tela i mišića i odmora i tako dalje, telo brže raste, samim tim izgledaš bolje, kvalitetnije, znači mnogo stvari. Rekao sam sa povećanjem razmišljanja, također u nekim trenucima, ovo nije konstantno, nije stalno, ali mnogo češće upadaš na stanje. Osjećaš se da možeš svaku prepreku, koliko god prepreka da postoji na putu do nekog cilja i tako dalje, možeš da, imaš osjećaj da možeš da je prebrodiš, to jest nemaš nikakav problem s tim. Što je jako dobro, mislim da je to prirodno stanje, kada imaš energije, kada si zdrav, kada si jak i tako dalje, to je neko prirodno stanje koje većina ljudi danas nema. Mislim da je jako veliki utjecaj za to pornografija, definitivno posljednjih ne znam koliko godina, između ostalog loša hrana, loše navike itd., ali pornografija je to isto veliki utjecaj. I možda neko kao finale, osjećaš se lepo sam sa sobom, zadovoljan si, znaš da radiš, u jednom slučaju da ne radiš ono što ne treba da radiš, ili da radiš ono što treba da radiš, to jest kada ne gledaš pornografiju, kada ne masturbiraš, znaš da zapravo, to jest, to sam rekao u nekom prethodnom videu, niko nije pogledao pornografiju, masturbirao i na kraju rekao, ovo je bila odlična odluka. Znači, niko to na kraju ni radi uvek. Ili ako to se dešava možda jednom u 10.000 puta. Uglavnom, šta se dešava jeste, nisam trebao ovo da radim. Ili kao, šta će mi ovo, ili kao, i tako dalje, i tako dalje. Čak stand-up komičari imaju tu foru kao only thing kao man feels when he, kao kad masturbira i kad svrši, jeste neko stid, shame neki, kao krivica i tako dalje. I svi se ljudi smijenu tako, ha ha ha, jer se ljudi prepoznaju, tačno je, kao to ono što zapravo ljudi osjećaju. I čim ti imaš taj odgovor, čim tijelo tebi na taj način taj odgovor daje posle toga, znači da tu nešto nije dobro, jer taj odgovor nemaš nakon seksa. Taj odgovor zapravo imaš nakon seksa kada spavaš sa osobom samo zato što, ne pitajte me kako znam, samo zato što hoćeš da, samo zato što ti treba da, kao, samo zato, u smislu iskoristiš je ponovo kao masturbaciju, to jest samo zato što ti je do seksa, to jest do tog zadovoljstva i spavaš sa osobom, a ne spavaš s tom osobom zato što zapravo želiš, da kažem, osjećaš da treba spavaš s tom osobom, to jest da te privlači kao zapravo, ili da te baš privlači i na neki drugi način, ne samo seksualne i tako dalje, nego i onda kada to uradiš, onda ponovo imaš taj osjećaj i to je opet neki znak, jel da, samo što taj osjećaj imaš mnogo, mnogo jače kada je to masturbacija i pornografija. Eto, pričao sam 300 na sat, bukvalno, da bih stigao da ne bi trajao video pola sata. To bili nekih 20, mada mislim da je bilo i više razloga zašto nofap. Tako da ko nije probao, dosta momaka mi je pisalo, video nofapom mnogo pomogao. Bitno mi je što imao neko kod nas da priča o ome. Primijenio sam, video sam zapravo promjene. Znači, milion poruka, ono, nije milion, ajde. Ali dosta poruka, znači sigurno nekih 15 do sad je bilo o tome, tako da to je na Instagramu, ono. Tako da to je baš dobra stvar. Nisam ni ja očekivao da će toliko ljudi da kažem, bude jasno da im pomogne, da im rezonuje, jer videu nofapu već postoje, videu kod nas, a nofapu ne postoje. I nisam znao da to toliko momcima znači, ali očigledno je to neophodno pričati i neophodno ponavljati. Tako da, evo još jedan video nofapu, nadam se će biti koristan. Ove razloge uzmeš, zapišeš na papir koji ti rezonuju, dopišeš neke svoje, gledaš svaki dan, znam da je borba, ono, kada treba da to prekineš, jeziva. Tako da, ako osjećaš da treba da prekineš, prekini postepeno, znači, ono, uđi u tu borbu, prepoznaj da ne postoji borba, postoji samo odluka. Posle toga je bitno, ima tu neki pogled, ove drugi moje videa sam objašnjavao koji su najbitniji momenti za nofap, kako možeš zapravo da isteraš to, da zapravo to odradiš, tako da pogledajte drugi videe. I eto, da ne dužim previše, to bi bilo to u ovom videu, nadam se da je bio koristan, 20 razloga zašto nofap. Vidimo se u nekom narednom videu, ćao.